Zbirka poklona je zbirka sa početkom i bez kraja. U njoj su fotografije, pisma, knjige, tapije, lični dokumenti, svedoci života u prošlosti. Dokumenta koja svedoče o nekim događajima, nekim dešavanjima iz prošlosti, a koji ne pripadaju ni jednom našem fondu koji mi imamo ovde u arhivu. Ovo je recimo, ovo je vojna knjižica iz Kraljevine Jugoslavije. Znači, eto, našeg jednog sugrađanina koji je bio u vojsci, eto, možemo da vidimo, znači 1940. godine, i ovako izgleda vojna knjižica. To je i neka dozvola. Tako je, ovo je dozvola za obavljanje rada, znači iz Banovine Moravske. Formiranju ove zbirke doprinose građani sa kojima se prilikom predaje dokumenata arhivu zaključuje zapisnik o poklonu, kaže Vidanović. Tako da je to i ovom prilikom ja pozivam naše sugrađane da svako ko ima neku fotografiju starog Pirota, neko svedočanstvo ili neki dokument iz nekog svog preduzeća, iz neke firme gde je radio, institucije ili nešto, znači ono privatno, iz nekog svog pretka koji je bio u ratu, u Prvom, Drugom svetskom ratu, jako su poznati dnevnici. Nas, nažalost, iskustvo uči da u porodici, recimo upravo te dnevnike, ratne dnevnike, oni se najpre čuvaju kao relikvije porodične, u jednoj generaciji, eventualno u drugoj. Već treća generacija na to gleda kao neki balast u polici koji ne zna gde da smesti, smesti ga najčešće u podrumu ili na tavanu, naredna generacija, nažalost, to izbaci. Ovo ćemo pokušati sa građanima da uspostavimo taj neki zajednički kontakt, da nešto što oni poseduju, da se ovde donese, jer će se ovde zaista sačuvati trajno. Dodaje, značajna za arhiv je i dokumentacija ili beleške sećanja iz Drugog svetskog rata. Svi prikupljeni dokumenti značiće i istraživačima. Ovo je sedma zbirka Pirotskog arhiva.